Dalila Dragović i Filip Car danas su napravili haos zbog toga što nisu uspeli da se dogovore sa zadrugarima oko prodavnice. Voditelj Milan Milošević ušao je u Belu kuću kako bi počela emisija Izbor potrčaka. Milan je zamolio ponedeljnog vođu Minu Hrbaški da ode i pozove ih da prisustvuje emisiji, ali su oni odlučili da nastave da spavaju. Dalila i Car spavaju, ne žele da učestvuju u emisiji, rekla je Mina. Ti ih probudi, ti si vođa, dodao je Milan. Samo su se okrenuli na drugu stranu kada sam ih zvala, ispričala je Vrbaški.